y Marianne. Ćao, nismo se vidjeli od juče. Tako je, izvolite. Divno izgledate večer. Jeste nas prepoznali od juče? Sinoć smo se preslišavali, da. Milojko, meni je zaista zadovoljno. Iako sporedne, stalno ćemo biti Ana i ja. Zapravo, stalno ću nekako biti samo ja, jer u ulozi gosta, voditelja, pored Milojka je i Ana, dok se Anđelka trudna ne vrati sa mini godišnjeg odmora. I Marijana. Počelo je sa vređanjem. Nema smisla, Marijana. Ne, Milojko, moram da se snalazim. Kao domaćica, ja ću se stvarno potruditi da vam olakšam i vama i Ani, da se što bolje snađete u večerašnjem show programu. Ne sumnjam. Na meni namerno daje pogrešne informacije. Ne, nisam ja. Onda je urednica napisala, ja sam rekla Zvonko, vi niste napravili nikada nijedan lapsus, ali sam se ja zapravo pripremila i znam da ste vi, Milojko, kralj lapsusa. Još jednom, vi gledate noćni TV projekat, a sada slede vesti noćnog projekta sa Anom Grubin i Milojkom Pantićem. Pa da čujemo koje su to najnovije vesti. Umiljenih momenata u karijeri, u životu. Ja da sam režirala uskrivenu kameru, ja bih na minutku ni pomislili da je to skrivena kamera. Da se sad naravno ne ljutite da vam je smešno. Ne, to vam... Ima još ili mogu ja? Ne, ima. A ima još. Dobro večer svima. Može? Postelina u sobi puno dima, slika poznata, to je prevara. Milojko, molim vas, prekinite ovu agoniju. Po godinicama i po ovoj tetovaži na kojoj piše Veljko je zakon. Seka Aleksi. Aurora. Cezar Milan. Šššš. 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 Kako se...